Jasno je da u Srbiji nema slobode medija u pravom smislu, zato što možemo da vidimo da neke otkriće o korupciji, neke velike istraživačke priče i čak i vesti, neki događaj uopšte ne završe u glavnim medijima. Sad ti mediji, naravno, većinom su u nekom privatnom vlasništvu, veće televizije i novine, ali jednostavno vidimo da oni ne objavljaju nikakve kritične sadržaje i s druge strane vidimo da im država konstantno dodeljuje novac, nešto dobiju kroz reklamiranje javnih preduzeća, jedan deo kroz ova projektna finansiranja, tako da ako sklopimo te dve kockice, jasno je da u suštini postoji veliki uticaj, ja mislim pre svega taj finansijski, vlasti na medije u Srbiji, da oni jednostavno su onda odustali od pravog izveštavanja. Tako da tu nema nekih medijskih sloboda, postoje na internetu, znači na internetu imamo medijske slobode, znači imamo portale i web sajtove koji mogu slobodno da pišu, imamo par nekih izuzetaka poput Lista Danas ili Televizija N1 i nekih magazina i to je sve. Ali svi krupni značajni mediji u suštini jasno ne bave pravim novinarstvom. Ako krenem prvo od kolega, mislim da je jako bitna priča koju je Birn objavio koja se tiče poslova sa oružjem oca ministra Nebojše Stefanovića. Znači, to je jedno jako značajno otkriće koje pokazuje kako u suštini porodice ljudi koji su na vlasti profitiraju iz toga i činjenica da je jako čudno da otac ministra policije u jednom jako škakljivom poslu koji se tiče prodaje oružja. CINS je jako dobro izveštavao o celom ovom slučaju koji se dešava sa mini hidroelektranama u Srbiji. Ne samo sa stanovišta tog ekološkog aspekta, što sada je onako dosta bitna tema u javnosti, već su i pokazali isto što i Birn u prethodnoj priči, kako ljudi koji su povezani s ljudima koji su moćni u Srbiji, koji imaju političku moć, u stvari profitiraju iz toga. U ovom slučaju to je predsjednika Srbije koji je zaradio u celom tom poslu. Što se tiče nas, samo što naše publike, mislim da naši čitaoci najviše cene rad koji se bavimo na razotkrivanju imovine političara, znači naša baza imovine političara je u suštini bila ove godine najpopularniji proizvod na našem sajtu, najposećeniji. Sad, što se tiče mene lično, to je priča koja nije nešto mnogo odjeknula u javnosti, ali ja mislim da je jedno jako dobro naše istraživanje koje smo radili je nastavak o Zlatiboru Lončaru, ministru Zlatiboru Lončaru, za koga smo nakon prethodnih priča gde smo utvrdili njegove veze sa zemunskim klanom, sad dokazali da je kao mlad doktor pomagao kriminalcima izdavajućim lažna lekarska uverenja da izbjegavaju suđe. Jedan od tih kriminalaca, inače malo i poznat, ja mislim, u javnosti, Petar Panić je, zahvaljujući tim uverenjima, uspeo u jednom sudskom procesu da ga odloži dotle da postupak zastari. Generalno, novinari u Srbiji nisu bezbedni. Ne mislim se stanovišta toga da će nema sad vlast da pošalje nekog na njih, ali mislim da atmosfera koja se pravi u društvu je onako dosta problematična. Atmosfera koju pre svega vodeći političari rade njihovi tabloidi, ovim čestim prozivanjem novinara da su stranički špijuni, da su u stvari novinari negativci, da novinari rade na razbijanju države. Znači, ta jedna atmosfera u suštini pravi tu jednu poprično onako nebezbednu situaciju, u smislu da vas uvek neko može napasti, koja je onako izmanipulisan svim tim izjavama i tabloidima koji izlaze, i da je pitanje onda kad će neko stvarno nešto krenuti protiv vas. Tako da, na primjer, evo ima ovaj slučaj ovog novinara kome su spalili kuću, znači očigledno ne znam, neki kriminalci, ne znam da stoje za toga, ili čak ako su neki iskorumpirani političari su lokali, ali ja mislim da te osobe koje su to uradile su ohrabrene u tom sferu i veruju da praktično mogu nekažnjeno da prođu sa svim. Kod nas, na primjer, često nam stižu, stalno nam stižu pretnje, to je postalo uobičajeno. Kad gledamo često nama osobe koje nam šalju pretnje, kad pogledate, to su osobe koje nam upućuju pretnje sa svojih Facebook profila na kojima ima puno okačenih slika njihovih i jednostavno možete da vidite da nije u pitanju neka ozbiljna organizovana stvar da nam sa, ne znam, mafija preti ili, ne znam, neke strukture, već su to neki kao pojedinci koji su očigledno onako, i te pretnje uglavnom stižu kad god nas neko javno prozove od političara ili tabloid nešto objavi, tako da su to neki kao pojedinci koji su onako, uglavnom nisu ni toliko dobrog materijalnog stanja, ili su neko naivici, uglavnom neki nacionalisti, i onda oni manipulisani time, jednostavno poludi, krenu da nam šalju pretnje. Tako da u suštini problem je ta atmosfera koja se pravi i koja, mislim, dosta je pitanje vremena
mislim, nije pitnje vreme, evo, već imamo slučajeve da se novinarima neke jako loše stvari dese i mislim da nekako na jedan način ono, vlast gaji tu atmosferu, a ne želi da je zaustavlja. Če gledamo koliko su procesuirani slučajevi ljudi koji su pretili novinarima, jako je loš podatak. Mislim, samo za nas, naprimjer, mi smo dva puta prijavili pretnje i to apsolutno ono, ni tužilaštvo, ni policija ni ništa uradila. Iako su to vrlo jednostavni slučaj, znači kažu da su ljudi koji ono, otvoreno prete, znači oni zahteva ne znam, neke kompleksne istrage, ali mislim na taj način da vlast hoće da pokaže da jednostavno ono, ne želi još da nam pomogne, a s druge strane oni jednostavno te ljude, kako se to kaže, kako kriminalci kažu, gasiraju praktično, kroz njihov izjav ih u stvari na neki način izvlače da oni krenu da rade neke loše stvari.